Lokalna samouprava Dumbrave iz Rumunije i sportski klub Akademija Nješi Ištvan iz Totovog sela su započeli realizaciju projekta prekogranični fudbal za socijalnu inkluziju i sredstava Interreg IPA programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Vrednost projekta je 214.620 evra, od čega se iz sredstava Evropske unije finansira preko 182.000 evra, a period realizacije je 18 meseci. Svečana konferencija povodom otvaranja projekta održana je u restoranu Tiska Laguna u Kanjiži uz učešće partnera iz Totovog sela i Dumbrave, predstavnika lokalne samouprave opštine Kanjiža i gostiju. Ovo nije prvi program prekogranične saradnje Totovog sela sa Dumbravom. Da, imali smo uspešan projekat u bazi na razini turizma, seoskog turizma. Pre nekoliko godina onda je mesna zajednica i Dubrava zajedno su napravili taj konkurs, pa smo dobili, pa imamo sad iskustva i na EU projektima, pa zato smo i počeli sa njima isto ovaj projekat. Ovaj program prekogranični fudbal za socijalnu inkluziju, šta će značiti za Totovo selo i šta je predviđeno sve da se realizuje? Pa važno je za samo selo i za okolna mala mesta, male zajednice od kojih baš sportske aktivnosti nisu na zadovoljnoj razini, pa želimo tu naprediti među mladima i među odraslima isto taj sportski duh i osobito na razini futbala. Koja je vrednost projekta i šta će se sve tu konkretno sprovoditi? Vrednost projekta preko 200.000 evra, od toga dobili smo 114 evra, obuhvata 18 meseci program, zajednički program kod nas i u Dubravi, kupljen raznih sportskih rekvizita, što nam je jako važno. Za slačionice smo dobili 25.000 evra od te mase za izgradnju na bazi kontejnera, izradu svačionice za domaće ekipe, za goste, onda svačionicu za sudije, za delegate i za trenere. Znači, time će se unaprediti infrastruktura za rad Akademije Nješištven. Da, imali smo problema, imamo svačionice kod osnovne škole, to je više od 200 metara od centralnog fudbalskog terena, sad ćemo sasvim bliže, tamo oko 15 metara će biti ta svačionica. Realizacijom ovog projekta, organizovanjem stručnih radionica, treninga i utakmica, želi se dati doprinos nastojanju da sport, sportske aktivnosti, mogućnosti za rekreaciju budu dostupni svima, naročito mladima koji žive u manjim naseljima. Što se tiče naše fudbalere i što se tiče fudbalere iz Rumunije, mislim, to u ovom programu će biti ukupno uključeno 150 dece, znači veliki broj. Imaćemo kampove, dva kampa kod nas na našoj akademiji i jedan kamp u Rumuniji. Pored toga imaćemo workshopove gde ćemo praviti recimo edukaciju za trenere i za decu, tako da mislim da će biti uspešna saradnja i vrlo vredna pažnje. Sport je oduvek imao svoju značajnu društvenu ulogu kako na terenu, tako i van njega. Jačanje regionalne saradnje putem sporta biće najznačajniji rezultat ovog projekta prekogranične saradnje.